Kada ne, čekaj ti kaže baba, čekaj, i kad se postavi sve gelo, sve, pa da snimiš, a ne... Laže, znam da laže. Kreću dobro se donese. Sigurno. Marko iskuči to. Hoće, imam taj iskuči. Nisam vidio on posle kada okrenem sklonom tamo, opet. Mundre. Ali uradio si jedno dobro delo. Ko? Ti. Kad? Pa tako kad snimao. Kad snimao, ti si napravio dobro delo, jedno. Šta sam Znaš, kad si mi pružio pare. I to se videlo? Slušaj, i on kaže, a babo, a ja da kupim nešto da moju majku, da mu kupim. Ko kupi si, ne pa, majka ti je kupi. Pa kaže, a da mu kupim ili da mu dam pare? Ma pare gu daj, bolje pare gu daj. A vidio što ti dao pare? A vidio što si ti da. Tako da je srebro dobro prošlo. Ako je to onda u redu. Ali ti stvarno da, ali da? Ajde, 100 evra i da. Pa dobro, ako? Pa bre, majka mu je, kako da. Ja, brate, bilo jako bre. Ne, nije, 50 stepeni, tačno 50? Kako nije jako 50? Na 50 se mi skinu, nemaju, od 48 nema više. Nema garant. Od 48 nema više, 100% možda meriš te hoćeš. Od 48 garant nema više. Na rej. Pa ti da popio, rekao i zabravila. Zabravila se mu bilo, kako je vam nije da pila koji? Mogu ja? Može. Koliko želiš? Za čas zabravim, to u sekundu. Izvolite. Pravi konu. U sekundu zabravim, mnogo zabravim. I ja starački, vučem se ko prebivena. Pa dobro. Šta da radim? Čuvaju vas, to je bitno. Čuvaju vas. Pa čuvam, Pa moraju, pa šta će da radim? A ne možeš me bati na ulicu. Da, ćemo da pevamo večeras. Hoćemo nego šta ćemo. Obavezno. Hoćemo. Se veselimo. Da. Kad sam ušla u kolo, moram da igram. Ovdje se bavljamo, prijatelji. Pa prija mi, pa ja ne kažem, kad sam ušla u kolo, će da igram. I će pevam. Evo sad kažu, gošćete da pevamo, da se veselimo. Joj, to sad, a znate vi, kad smo mislili kad bi ja tata živ. Čim ulje rata, to bre pesma, to se bre pevalo, orilo. Ne, ovo je slabo, sagna slabo, a mi smo pevali. Joj, mamo, mamice. Neki ljudi dolazili u domu kad ti... Jel tu baba Ljubica? Pa ne, to su neki Švajcarci bili. Aha, letos, jeste. Kaže Jova, jesi tu, ajde izvoli. Ej, si ti Marko? Nisam, ja sam Jovan, kaže. U Švajcarski došli direktno, zbog babe. Došli. A posle sam bila u bolnicu, pa došli i drugi. I ja sam bila u bolnici, nisu mogli, došli i tražili me. Al danas ga nema, umreću od tuge. Zašto ne dolazi, da li je kod druge? Al danas ga nema, umreću od tuge. Zašto ne dolazi, da li je kod druge? Kad se kući vraćam, pitaće me majka, gde si kćeri bila od jutra do mraka? Gde si kćeri bila od jutra do mraka? Na starom bunaru, znaš da je daleko, još je kofu majko potopio neko. Potopljene kofe, zalud mojena, ostavi me dragi i drugoj pripade.
Čak smo, na primjer, i a u Fočanskom Gore iznad Dobro večer, dobrodošli. Sreća Slava. Hvala, sreće male. Ajde. Ja. Hvala. Srećo moja, sreći mala. Hvala, sine. Hvala. Gdje si ti lepoto? Dobro si došla, kumo. Hvala. Bolje vas našla. Bravo. Srećo babi da te poljubi baba. I ja sam odmah rekla, ja te vicevi, tu politiku, te gluposti, to ne. Mislim to, ja imam sinovi, snave, unučike, da se blesaviš. Ma de, to ne ide. Tako. I baba se voli tebe. Da vole. Znači, cijelo leto. Cijelo leto ti kola kao drugarice, pa kako? Cijelo leto. Ajde da se... Drugarice. Ne može. Generacija nismo. Ali se poštujemo. Neću mladi sa stari da... Da, super. Kako je baba, dobro? Odlično. Da je bolje ne bi valjalo. Ovo kamera spremna za Slavu da se snimi. Da, bre. Nećemo još, kad snimit ćemo. Još malo. Kad se sve postavi, znaš, tako. Od zgorga. Ono, ali moj sam ovo sa strane, pa tamo i ono ništa se ne vidi. Lepo spremna tvoja snajka, pa da ona pohvala. A da bome. A stalno pričaš na mene, daj da vidi narod. Nije to snajka. A? A moja snajka. A? Mala kafica. A, mala. Pa, ja ne bi ni smela, nego je tako malo. Nije prva, ne druga. Druga sa sjovu ujutru popijemo i više ne pijem preko dana. I sad nisam htjela da pijem, rekao, aj sad, Slava je da popijem. Ali ne smem mi se, ne bi smela. Mislim, nije mi zabranjeno. Doktorka mi rekla, smijem da pijem i kafu i kapućino i sve. Ali ja osjećam, nije mi dobro. I ti sam si lekar, će vidiš da ti ne odgovara. Ajde neki put, baš kad se zaželiš da popiješ, ajde, ali onako. Ono sad kad ostane sve ne valja. Ni masno, ni slano, ni ovo, ni kafu, pa nešto mora da se živi. Što bi rekao gore, to pokaže kada si mi da me nešto boli. Daj malo vodu i ovo. Ugrcala sam se, a? Čekaj. O Bože. Otišao pogreši. I to je zadnje. Zadan gutaj. I zadrgnu se. Ovako nije se zadrgnujem, ali u Bostan kad jem. Bostan obavezno. A treba da kažemo nešto? Trebamo, prijatno. Hoćeš da kažeš? Aha. Baba, Slavu. Dragi gosti, dobro ste došli da proslavimo našu krsnu slavu i baš mi je milo i drago što ste došli i da ne znam sad šta da kažem,
da proslavimo, da se proveselimo, da uživamo, da budemo zdravi, veseli, da pevamo, da se veselimo i tako to. Ništa, hvala vam puno što ste došli. Prijatno. I hvala vam puno što ste došli i dobrodošli. Dobro, eto. Malo sad... Malo nisi baš sad bila... Nisam. Ali ti to i... Ne. Da. Ti to izbriši i sastavi nekako tamo, snagi se. Pa dobro. Mara je Trema uradila svoje. Ma dobro. Velika publika uživa. Ona bila na televiziji i Trema nema. Ovdje Trema. Da. Nije Trema, nego i zagricnu se i nekako što da. Malo se zagrcla, vas dvojicu služite. Još malo krčenje niste poslužili. Dobro. Nema veze. U redi on, to je Marko, on to ispravi, izbriše, doda, oduzme. Ne, a to je lepo. A on, moj dane, pokojni, on, stvarno, njega, Milina da ga gledaš kako on jede sviljuške sa zlažem. A ja ne mogu. Ja sam učila kao dete, znaš, imali smo tad bacanje, mrljane i samo macaš. Pa da, najslađe ruka. Da. Drugarice, joj, ja to ne razumem. Ja ne verujem u ta muško-ženski prijatelj. Da, i ja to ne verujem. Ma gde može muško i žensko da bude drugari i prijateljice? A to ne mogu. To kad sastaviš slamu i vatru i ono se zapali i gotovo. Da su zimutuju pa da čutim. Se mlatim. A da, ti dobro te drugarice? Dobro, ali je dobro, ali je lepa, ali je... Fizički odlično. Pametna je. Sve predispozicije, zašto? Pa za Jovu, zašto? Ovo sam htio da čujem. Eto da čuješ. Ali su par sa s Jovom. Da. Ali dobar par bi bili. Ne znam kako da nađem sliku. Aj, ko nađe sliku, daj da vidi. Mara džabe će pre. I daj nek se žene bre što pre. Jovo, nađi sliku, pokaži. Čiju? Ma pusti, nađite mu neku devojku, daj nek se ženi i neka se... Ima. Samo ja koliko znam koliko ima. Ajde, ma beži bre. To je nenormalno. A vidiš, treba, ja da čistim ne mogu. Ja da radim ne mogu, ja da idem tamo ne mogu. Ali džabe on muško da evo ja, kad god uđem da ga zovem on pun sto čaše šolje. A ja ne smijem da uzmem sage čaše i da nosim odotle na dole. Ja se ljuljam, pritisak milija. I šta padnem sa čaše pa se isposečem? I šta sam uradila? Ma ja, bre, nek se ženi. Nije 25 godine, nek se ženi. Šta mu fali? Dragi gledalci, sad da odjavimo večeru, pošto više sam umorna, ne mogu više da sedim. Baba se odjavlja i ide da odmara, pa da vas Idemo i da se pozdravim sa moji gosti dragi i hvala vam što ste došli da proslavimo ovu slavu što su slavili naši stari preci, dede, pradede i svi ostali, pa se nadamo da će sinovi, unuci i svi ostali da nastaviju lozu. I sve najbolje želim, hvala vam što smo proslavili ovu slavu tako. Ajde. Hvala.